Knjiga Crvene minđuše. Ovu knjigu sam dobio na poklonu od jedne gledateljke mog kanala, od urednice Mukadasje Šantiće. Ja joj se zahvaljujem i želim puno uspjeha. Knjiga Crvene minđuše. U knjizi autorice Mukadasje Šantić govori se o susretu djevojke koja je bila prinuđena da prosi i glavna junakinja koja će svojim gestom motivisati djevojku da se kasnije bavi i humanitarnim radom. Autorica između ostalo govori i o youtuberima u Bosni koji nesebično svojim radom pomažu ljude u potrebi. Dobar knjige govori o prilozima koje su snimili i time potakli ljude da pomažujući druge pomažu i sebe. Protkana empatijom, dobročinstvom i humanošću dovešće vas do suza, ali i suza radosnica. Ovu knjigu možete poručiti u Bosni na broj plus 387 61 891 418. Evo danas idemo s Ulji u goste. Došli su mu njegovi simpatizeri, gledaoci iz Jablanci. Mene su zamolili da ih dovezem do Sulje, da upoznaju Sulju. Malo ćemo sa Suljom popričat, ako ga bude u njegovoj kućici. Zvao sam ga mobilnim, javio se, kaže da će biti tu. Šta ovo piše? Zabranjeno, pristup, ne, zaposlenima. Sve što je smlatio, ni sebi, ni drugom. Zabranjen pristup nezaposlenima. Padilo dole sjenu. A iza sjena ona njegova neka. Što pravi on nešto kućicu. Možemo proći, vi ćemo poslije. A sad idemo s Ulji. Pokucajmo na vrata. Vidi Luka u Sulji. Vidi bijelo vidi. Nema čuka, ne čuva se. Nema. Šta? Nema čuka. Gdje je luk? Šta upije? Evo ga ključ. Ej! Ej! Nema nikoli. Suljo! Ništa. Nema ga, ključ je u vratima. A meni se javio, ja mu javio da ćemo doći, kaže, bit ću tu. Ali nema ga, možda je tu negdje u vani, u blizini. Pozvat ćemo ga, trašit ćemo ga. Isto koja se neđe čuje. Suljav! Ej! Neći je on dobro. Suljav! Jedino da vatru zapali, misli će da mu gori kuća. Pa će doletit. Suljav! Hej! Nema nam Sulje, ništa, malo ćemo sjest ovdje, sačekat. Počinim je ključ u vratima, onda nije otišao, nije daleko. Sad ćemo ga probati nazad. Da li je Fadlova kućica ih plastavi, ali ne vidim ga. Gdje? Evo vidiš to. O. E, oni su blizu, aha, su oni, blizu su oni, vidiš, 100 metara. Evo ga ide. Šta je Bobi, šta je? Čekaj mene, evo ide Suljo. Nečije kad smo ga zvali. Ide Suljo, evo ga vozi tačke, ne čije on dobro, džaba, možeš ti njeg zvat ko hoćeš kad ne čije. Ali znam, ali je crvene kapte. To ne bi dobio, možda ni udar, nabavit ću ja njemu šlem, dum profora, UN. A bio je bolestan, jel? Pa bio je, kaže, bolestan. Išao dogonit. Pa vidi što je ovdje lijepo, nije ni malo vruće. A ću, sad dođi vam, dođi.
sa njim išao u šumu. A nema nam ni fadla. Njegova kućica. Enoga, hoda, ozbiljno. Jes Boga, o, sad ćemo ga zvati. Gdje si Suljo? Evo ti došli gostine kakvi. Samo uhlas tamo. Na glavi mu onaj šešir, jest on? Jest, tu. Jest, kod svoje. Jest, sad ćemo ga zvati neka. Treba ga zvati da dođe vam. Fadile! Ej! Ubi go. Fadile! Dovoj ga, kjeroš je njega predavljaj kokoš. A kokoš predavljaj kjeroš? Gdje si Suljo, kako si? Sam dobro. Daleko. Selam. Kako ste, jesam dobro? Dobro, a vi? Pa eto dobro, da je bolje, ne valjalo. Pa dobro, ja. Evo mi došli, Boga mi Maksu zizjavljaju da te vidim. Hvala vam, i čuli ni ne čuli. Ja. Ajmo vama je hlad. Pa nije ni ovdje vruće. Lijepo je. Ključ ti je bio u vrati. Što nije se ovo u kuću? Jesu. Pa neću da me izjuriš. Pa u kuću kad nema tebe. Hajde, vamo je hladnije. Hajde, buju. Hajde, vamo je hladnije. Ovdje je hladno, ko? Ovdje je hladno, vidiš. Ovo je ordinacija, ovdje doktor. Jel se izubam? Pa nemoj se. Ne morate se izubati. Ne moraš ti izubati. Nemoj niti. Ne moraš, hajde. Hajde, gori, bori, fino. Prođi i miruj, hajde. Hajde slobodno, baš po ove kuće. Gori, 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 fino sidni. Ja ću ovdje. Gori. Ne, ja ću povijem ovdje, mi je ljepši. Uh, jesu uće. Evo, otišao. Znaš kada sam ošao? Vano bi još da sjedim. Pola 11. A vidim, nemate, ja se pio vrat. Traktor izravali da vidiš tamo. Idem ja samo ono noge... Pa vruće ti nako po tome što me jadu ti suncu vodaš, kako smiješ? Pa moram! Ali kako smiješ vruće? Hej, ko me pita? Ja rad moram! Ja? Ne moraš puno bo. Pa da ja noge oprat, da ne... Hajde, hajde abdesti! Pokad prašina! Hajde abdesti, hajde! Prašina! Eee... Prašina moj, kječina moj. Ko bi rekao da ćemo mi ovdje doći, ali ja sam se nadala da hoćemo. Jel da, imala si osjećaj. Imala si osjećaj da ćete... Postavit ćemo vezu sami. Posjetit Sulju. Ja. Da posjetimo Sulju, bit ćemo i Fadla. To sam zamislila u glavi. Kaže ona, ko ćemo lići kod Sulje? Kaže, kako ćemo i pa fino, ne kako ćemo spostaviti vezu sa kečinom. Eto, čuli smo se, hvala, ja, Bogu dobro. Rekao ja, spostavit ćemo. Ajde, ja vas malo predstavim za naše gledalce. Vi ste gosti došli iz Jablanice. Jeste. Zovete se? Kovačević, Mirsad i Šerifa. I Šerifa. Ja. Ja. I odavno imamo želju. Pratimo vaš kanal, znači svaki video. Imamo želju eto, da posjetimo i da vidimo. Gledali ste Sulju, jeli? Jesmo. Imali želju da ga poznate? Jesmo. Eto, ispunila se želja. Pratimo sve one, i bake one, onu Gospavu i onu Boju, sve mi, i Milku. Milu. Milka mi je bila, isto mi je bilo kad je bila bolesna i žao mi je nakupila i sve ono, tužna ona priča. Ali eto, opet šta Bože, završila je opet, tamo joj je opet bolje, je li tako? Bolje, jasno. I ko ti je došao, kaže, svele. Ja, ona kaže, tako je. Tako njoj. Ali je tužna priča, oni samaca svi. Šta će reći? Baš je tužno, ali ti to što radiš, tebi svaka čast. Ja ti kapu skidam. Pa nije zgodno, imam ja svoje roditelje daleko. Pa ja, pa zato... Ostavim ja kuću roditelja, ali uspijem. I uspiješ i obići... Ima vamo druge obaveza, naručen svadbe neke snimati. Rođendane, tako. I donaciju i žene one isto što pomažu. Mislim, sav narod ona je, ali ona ima ona Dragica i ona, kako se još zove ona... One su Vladanka. Ovo je Vladanka i Dragica, one su redovne. Njima svaka čast, stvarno, žene su... One svakoga pomognu, nema veze bez obzira, vjera i nacija, i to nikakve uloge. Ma i ja to ne gledam. Ne gledamo nikak. Bitno smo ljudi. Po normalno, ja. Eno, našao sam Jozu skoro. Ja. Javli mi za nje kečna, bil ga došao s njimi da vidiš gdje, hajde ide. On je stvarno čovjek isto ugrožen. Bože sačuvaj, trava oko kući je niko da mu je, ma nemam pojma, Bože sačuvaj. Moram otići, poslao mu jedan gospodin što novca, kaže uzmi bar polovan šparat. E ja. Bolje nego onaj. Pa tražim bolji neki očuvan da je. Nema on, stvarno. Pa ćemo odvući ja i Fadu. Fadu li je? Ićemo ja i Fadu. Stvarno
stvarno je ugrožen. Kako vi se ozdravlje? Dobro je, hvala Bogu. Dobro, hvala Bogu. Neka hvala. Ja. Kako si ti? Pa eto, na uvijek isto. Pa rekao, sad si malo bolje, bio si ono bolestan neko vrijeme. Još se mislio sam na leto. Pa dobro si, dok možeš nolko dovući, oni bolje. Ne moram. Ja se 20 puta odmarim dok vama prije. Znam. Zapravo imam da vrati. Kući. 20 puta dinu mi gore. Hej, aj sjedi, nemoj ništa staviti. Sponim, daj meni tu jednu tabletu za glavu. Da? Daj meni jednu za glavu. Boli me pola glave, daj mi pola tableta. I uvo sam od dinu. Jesi uzao? Polovicu ću ostaviti zaposlje. Može, neka. Jel kapetin? Jel kapetin, jes. E, uzeti ću ovaj kapetin. Ja ove za glavu prošim. Ja. Neka uzeti ću ovu uvijesu. E, ta je dobra. Uvijesu za crnu glavu, te su za žutu. Ko u tebe što je. Eno ti onda imaš popit kafu i nešto pojesi, ako imaš gdje što ostaviti. Tebi ovdje nezgodno, nemaš u struji. Ma sve jedno, evo ovo oranđovaj. Čak iz jablanice stigle. Ajde, ja. Svaka čas i... Hvala vam puno, drago mi je da ste... I meni je Jablanci. Drago, Boga mi, što smo vas upoznali. Imam ima čovjeka iz Jablanice, ali ga dobro. Pa znam, ali ne znam ko je. Kako su ljudi, kako se zove? Ko je? Mi dolo znamo svakako. Bola ste mi, noga mu, noga ga bole. A u Švicarskoj radi i on ženom. I tamo su mu dica. A ne znam kako je ovo ime. No, ja ću nam tamo zapisati. Pa trebaš, ja ne znam, mislim znam ljude, ali ne znam ko je. Jedna me je zvala iz Jablanice, Roho, Adila. To znam, ko je, ovo što je vruće, da ja malo sam. Je li vruće? Ja. No, znam ja nju, znam, živi gore primi. Ali vidi, ovaj mi kaže da je Adila umrla neka. Ja bio opruo čeku, koliko smo ruki? Dva mjeseca, ele, bila je roba ovdje. Ono, plećenka je ono kurta. Da, kad je javio, ne može doći, pa je poslije, valjda, govorio da će doći. Meni je se izvinjavao, nije mogu doći. Jel to taj? To je taj čovjek, fin čovjek. E, on je žena trebala doći. Meni je javio, nije mogu neki imao slučaj. Sad, ako je... A možda je ja... nije ona Fadila što ja mislim. To je, ako je umrla, onda u Izuglića Fadila bila. 100%. Onoga... Ovaj meni Jablanice kaže, Sulja, nemoj slat, ta je žena umrla. E pa ja. Fadila, nemoj ni meni slat, ako meni bude slat. Neću od tebe ništa. Nemoj, kešina, ne daj Bože. Biži ti Oda meni. Oda ja nama vatru nemoj. Aj ti vatru, pa nemoj mi slat. Hoću Bogom. Ti kome pošalješ, nema ga. Šta nema? Meni ne šalji. Treba njemu kupiti ona. Ava nije ta, nije ona žena ni naručila. Druga je žena naručila. A isto se zove Proho Fadila. I ovaj meni iz Jablanice javio, Sulja, nemoj slat, ta, ona je žena umrla. I kaže, moraš džaba. Pa ja znaš nakog sam mislila. Znaju ljudi. Pa ja sam mislila. Ali nije ona čuna. To je Fadila iz Žugurića, 100%. Ode su ulje vatru ložiti na kafe. Ima njemu je žena poslala plin. Ono, pa plinsku bocu, ali ne smije, on je, kaže, straga, boji se. Pa šta će ga bez prava? Ma naravno ga je pripadao, puhće plin, ugušit će ga i ne smije. Ko tam, što ne za, ono, baš na... Ma ne smije, ne znam. Mali, oni, pa dobro, ja, ali... Jes, njemu je žena kupla, poslala po meni, ja mu to bih doveli. Ako, ne smije... Ne smije, straga, šta ćeš, hajde. Pa dobro, ja. Pa dobro, ja. Malo je njemu ovdje i nezgodno bez struje, ali njemu je ovdje fino. Ma ima svoj mir, tišinu, vidite. Jo, ima on sve ovdje. Fali mu to tako, struja i voda, ali šta je to bude? Možda... Vidi graha. Ovo čučo graha. Graha. Kako je zovu čučo? Ne znam. Penjoj čučo, mora biti. Slišće. Ja, Boga mi, odavno ono sam kontala i baš mi je dragicu smo došli. Ma šta fali, ja, malo. Kad je fino vrijeme. Fino je vrijeme i kako da malo prohodamo i da upoznamo Sulju ovako uživo. Ha, ma Suljo. Nemoj meni slat pišta. Kod Sulje? Piš mi slat. Nestaće me. Neću ja još Suljo. Hoćemo tebi pomoć da kafu napravimo.
Ali gadma mu je ovako bez frižidera. Ne može ni puno, na primjer... Ode on će vatru tamo naloži, sad će ju... Da sve onaj i hranu ovako, evo, ali šta, ne može puno ništa. Nema struje, ne može, ovo je konzervirana hrana puno ni stajati. Pa nema. Dan, dva, šta će, tri. Ko dan, dva, tri. Ko nešto, ne može. Ali eto, nije on daleko ni da mu... Pa ovo nese do kuće, pa vrati ponovo. Pa ja. Ima kući, ba, frižidera. Ima i ženu, jel tako? Ima, ima. Pa kažu, dođe mu žena, ma nije njemu, ja nisam vidio, ima godina dana. Kažu, dođe mu, ona očisti. Nije on ovo čisti. Ne. Slabo dođe. Slabo. Pa nije on ovdje dođe. On je ovo prije pleo u kuće, ovaj posao prlja da plete u kuće. Ali on opet drži čisto. Pa je zboga mi, sve mu je fino. Ovaj posao prlja, on je prije to radi u kući dole. Pa prlja, ja, nemaš ja, načistiti. Ja. I onda odlučio vamo gore na ljuču naprijed, odvoji se. Pa ja. Ne smeta manje. I ovdje mu je mozak vjerovatno mirniji. Ja mislim da jest. Ja bi ga u tom ovako podržala da je mirniji van sviju. Fali ovo ovako na narodu. I meni fali ovako nešto. Da ima iće. Napravi. Napravi će biti ljudi. Otuđi se. Znači mi jednu tušku. Pravu tursku. Znači me se ulja nauči. Znam, da pletemo noći. E, nemoj vala da ovo pletem. Da ti pokaže i ti... Ja mogu heklat radije nego da ovo pletem. To je se razletio. Aj, sjedi, nemoj ništa. Aj, jesmo imi u obući, uži čovjek ovo. Sjedi, ne moraš ništa. Očko! Ono moj ono nije ni paša da nije popio. Samo nemoj plaho ko što ja ono vidim da je puno jaka. Niko nije... Nemoj jaku, nemoj tanku. Nemoj plaho jaku. Neće. A nemoj plaho. On ne žali, on ne žali, zato. Jest on, stvarno, kad zali je on to kopura. Gdje ti ovaj grad bi ovako fin? Evo ovdje dole. Baš je lijep. Samo ja nisam vam malo posio sebi. Pa dobro. Da imam eto zimu dosta. Samo. Kad sam ovdje sam. Ja. Ona baka boja, jel ona istad ima one koze? Ima, jel? Ima, istad. Uće ona jarac ubit. Ja, kaže, ja, uće ubit, pazi se kad ideš. Ali ružno je do nje doći. Daleko, daleko i loši put. Loš put. A ima i neke kerovi nekakve komšnice. U vožnji auto grizu za blatovran, vjeruj. Ja, ja, ja. Zubima ispar, toliko jaki su i hrabri, oni šarplaninci, šta li? Pa ja, ja. Ružno je ono, baš je ružan put. Ne bi pješke smio pruš, kako? Ali njoj svaka čast da ona sama nako i da je nako, baš je žena ono... Još uvijek ima volju za životom, što će, dosta mladi. Kad se mora se, ne zna se dok li, kom je propisano. Ali ona je baš rabra. Šta? Šta ste ja, ste ja išta pomoći? Ne moraš ti, samo sjeti. Vama hvala kad se došli. I oni starinski bidoni, oni prije što bi bili. Sačuvao i sulja. Ja mislim da i nema sad naki ubiš. Ma ima ono, kupi se sok u gusti ono. Čista su samo ja ona... Nema veze, ništa mi, nama se ništa ne gadi. Nije, čista su ono samo što ja... Pa i da nisu, obristat ćemo za... Ne su, brate, nema. Mi smo, mi sad bili kod moga brata u selu gore. I Dika nam je dane servirao. Kaže ona, taman ću i sad, kaže, kad ste vi popili kafu, oprat od prašine. Pa bolo reko, što je viš prije oprava, pa kaže, sad ću. Ovo mi je. Pa znam, pa vidim, pa ja, vidim. Čisto sve. Nemaš mu vode donijeti. Još nemaš plaho vode. Donesi sebi, brate. Ja odakle nje gori nosim. Evo uvijek ima. Pa zato jesi tako... Nema, ne moraš tu na bazenu, evo. Nekad je bude neka... Ne, radi, a pogledaj. Pa vidim, ja sve čisto, jes Boga mi, jes Boga. Ja neću... Ja. Rekao mi je žab, kupit, ja se kupio sam, evo vidiš. A nama rekao, nemojte se izuvat, a trebali smo se izuvat. Neće izuvat. Ja vidiš, ja se sve kupim i zaštitim sve. Evo. Ja. Najlun, crvada. I onda samo kad je trište, samo skupi, bacim, zapalim i... Ima li šumara? Ima li šumara? Što sam ovdje neki dan bilo zigo tlak. Ej, hajde. Zato sam i napisao. Zabranjen pristup. Ja
ne znam. Vidim ja, ja sam se mislio smijem li ući ili ne smijem. E, ja da ne bi. Smijem li ja ulazit vam? Upo dana, upo noći, i gosti smiju unić. Upo dana, upo noći, ja bio, ne bio. Ti znaš gdje je ključ. Uključaj. Okej. Okay. Eto, vidim. A nema da mi ovdje gosti po putu hodaju. Dobro, Sulje, dobro. Ja sam takvi. Hvala ko došao, hvala koji nije došao. Pa tako je. Ja. A ja. Krećina postuje zakon, ako piše da je zabranjeno, onda ja, ne smije ja, nijom ja. On ti je najbolji, Boga mi posjeti oca. Ko? On. Pa da mi nije, legenda, da, prava. Nije, ja. Ja ne znam šta pa ne bi niko ni znao za tebe, vjerovatno. Moramo se posađati jedan dan, malo, da napravimo i mi odmora jednu mjesec dana, pauze. Kako bi mi saznali da nismo dana? Godišnji odmor da napravim jedan od drugog. Da se ti od mene odmoriš, ja od tebe. Moramo ova. Nemojte. Ja se ne odvajam. Ne, ne treba niko. Imaš ništa opleteno? Imam jednu korpu. Pa se do svat kući i dadni onu jednu korpa ima se jednu ručku. Neće ja da bi. Dobro. A bili, gdje moj bogati. To za uspomenu, jeli? Ne da ona plati. Ona je halal bila. U njeg je halal bila. Da imam Bog, da sam znao da šta doći, lako bi ja upla. Ma hajde, nama je... Ja bi jučer upla. Ali ti kad krene divila pa će opla svaznu i onu još jednu korpu. Dobro, dobro. Dio još poraz staje. Dobro, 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 dobro. Kahu, zaboravite. Ovo ovako ne može uredno. Dobro si ti ovo, Boga mi da ti ovo plete. E, ja sam tri puta se umio dok se vamo pije. Pa normalno. Ne, šli se za njih gore na ovoj vrućini. Tamo teče me moram. Svučamo na granama. Tamo teče me. Nemoj me. Nemoj me zafrkavati. Tam je te na granu svuku, to je da zgore. I to ranjeni kao u njih partizanskih filmovima. Kada svi doje, ja se ne stidim što stidim. Pa dobro. Ne svi, to ja se ne stidim. Ja, a i kad neko dođe... Eto, dojde iznenada, jel uvijek paku? Vazda, ja, jes, nismo se najavili pahovu, nisi znao kad ćemo doći. Ali evo i luk mu je fin, jes vidim. Boga mi je Suljo pravo vrijedan. Samo još da ima uslove, ali štaš Bože. Svaka mu je čitav život. Pa eto kahve, suljenu ispeku. Ma super, ja. Kahva, nema u sulje bez kahve. Pozvao sam te one kurce. A ostalo je mobitela, futrola ovdje. Ovdje ti ostalo. Znam, znam. Ja koliko slabo salazija dole... Kupio i... druge dok si ti posla druge kupio. Ja dole slabo salazija. Dobra je. Dobra je suljo, nije plaho jak. Kako ti znaš to staviti ko... Ne zna je, sa mnom dosta ispeći. Nemoj sad sramotit gospođu. Ali ti dosta puta i pokipi na šparetu. Pa, to je dobitak. Kad kafa pokipi, to je dobitak. Ilo namjerno to malo ljuhne. Ja sam sam po jednu kocku svakome. Vidiš, ja petardi ponesem. Ja, ja. Zašta? Pa živine, ima živine po šumi. Ja. Ima živine, straga. Ima živini. Da te ne privari neko da ne zapališ. A ne, ja na putu, ješ ti jo? Ja na putu, ne, ja ne nastrojam. Ima, hoćeš keksa ikakvoga. Jeli? Ha? Hoće li lista slaviti? Pa još što ćeš ako ima, ja jesu moram domik da to kaži. Šta ćeš? Mi s Danilom da gledamo sad, jel? Ja. Kaži su, nećemo ga sad gledat. Ne, je. Evo moje treći ga moram. Neću ja više, dosta. Što? Dosta. Pa zem još jedno, zem mesni, hajde. Jedeš na jednoj nozi. Tako su, recimo. Ne hodaš na jednoj nozi. Ide, hvala Bogu. Hvala nam, dušmanu bila. Gdje smeće bacaš? Tamo, jel? Pa tu i ti, pa ću ja izniti. Tako, tu i ti, ja ću izniti. Ti po šećer, ja sam samo malo šećerila. Ja sam vas ustoji, dobro.
Jadni, pa moraš se ustati kad... Pa 6,5 km je tamo otići idu. Jel se ovako ružan put? Oh, ovo je mila majka ovdje. Oj Bože. Kakav je gor, vidio je on. Ej. Jedva trakti pruđa, ne tali ja sa njih kolicima. Boga mi. Ali eto, dobro sam, hvala Bogu, kako... On je tableta mi dao, oni dvoje dobre tablete. Jer znaš, povratim se, vidiš inoga. Pa ja, bile su ti otekle noge. Vidiš da se povratim, gledam. Vidnije, vidnije. Pogledaj. Vidnije. A neki dan opet neku noć bile. Otekle. Ja nisam, dva dana. Nemoj pit vode i neće oteći. Nije, rekao, neću na tablete pit majku. Za dva dana, nek znaš da je se odmah bilo počelo. Pa piti tablete, nemoj prekidati. Pijemo svaki dan sada, po jednu zajtra. Kad mi je napisato, tad i pijem. Pa ja. Ja sam Bogom. Bilo mi se povratilo opet. I opet me tijeli voziti. Ali išao sam jučer na kontrolu. Jedno dotrilo kerovama hljeba. Kupio. Dođe li ti svijeta još ovako? A? Pa trebali se... Nazove li te ikad iko ovako? Nazovu, brate. Nazovu. Nazove ona iz Olova, ona iz Jablanice, ona iz Nove Bile. Nazovu, ono ti na mobitel. Nazvao me neku noć, ona iz Amerike, ona što ono uvijek nas zafrkavao, ona 510, ona je mu zadnji broj. Ne znam. Znam ja. E, 511, sitio. Vlade, kako njoj ime? Ona. Vladanka. Vladanka, jel? I ona me evo nazvala, pa ja. I na Vibar i, ja. I vama nazivala. Eto, još je Boga mi. Pa dobri, dobri ljudi još ima, Suljo. Ima Boga mi. Ima, jer, gledaj ti. Vidiš ti ovog naroda koji ne ja ima. Kažem, ne daj Bože bez naroda živiti. Ja. Odmah nek Allah uzmi. Pa ja. Tako je. Boga mi je tako. Jer... Ne mora mi slat. Ja. Gledam. Ali mi je drago kad me nazove ili... Kad fino za mene onaj komentar napiši, yes, ja sam yes, na krilima. Yes, yes. Ja sam Dinem i Mana. Ja samo... Zdravlja mi mogu. Ja ću te skuditi god mogne, ja ću te skuditi. Pa skudi, brate, eto. Skudi. Neće, Boga mi. Neko, šalim se, neću. Ja. Ali, lijepe moje pavice. Ništa više. Samo pavice. I ti ovako moraš naložiti vatru za šta god treba u danu. Je slatko krehnu, svidio. Imam ja, poslala je meni čibre. Iz Dubna. Štio, poslala je meni iz Dubna, evo novo. Pa što, ne koristiš to? Ali ova vrućina ne smije. Ma bolo, ne si ništa biti. Ma, ja volim mirovat neko. Dok pođe pišće, iskuće. Pa ja. Evo. Dok pođe zviđi, biži iz kuće Suljo. Evo neću da priključimo na... Ne smije straga plina. Ja. Kupla je njemu žena poslala, stvarno, ja, ne smije. Pa ima, ja napravo. Nemo sad izved. Aj, ne moraš, ne moraš. Novo mi poslala Dinam i Mana onaj. Ja. Samo ne smijem još dok malo ne prihladne. Zimi kad bude hladno onda. Onda će Sulja sebi i ne mora. Onda mogu i vart, mako i čorbu i sve bi spremi, jesti gotovo. Pa znam, ali ne bi ti to obavljeno. Ma ne smijem ja, brate, mili. Da ja ne, volim da prove, ne eksplodira. Nekaj ću, hojde pa. Šta su ti? Do vezu. Hajde, nek te malo vide. I oni što te vole i što te ne vole. Ja, tako je. Eh, pošao onaj dan na džanazu, goru u Bujsku. Ala prijatelja žene. Di? U Bujsku, ona... Na jednoj joj gori prodavnica, ona... Ljubičica? Eh! Ala privatne žene, ugleda me od ota, onaj moj mali ošao uzest naš, onaj kiselu i... kafe i šećera gori punit, onoj... Nažalost? Ma, no, na džanazu. Džanaza... Od rodice mu je umro muž, ja bi... Jel da ona tebi roca? Pa... Šta vi dođete? Jezina... Pa tetić smo mi. Pa ja znam da dođete ruđa. I muž. Kad ona od otak pita, onaj mali unišao, kada pita, kako ti je otac i kako je Muharem? Kaže on, jedno, otac mi je u autu, kaže Muharem je otišao, ne znam, di na koridu. Kaže, onaj, dobro su. Ona od otak, Dinam i Mana.
te duhan, filtere, sokove. Pa ja neću, hoćeš kanje Dine mi mana. Ljubčica. Ljubčica. Ja, pa ja. Hvala joj da čula da nešla živla i ona i njezna dica 100 godina. I Allah im dao sve najbolje u životu, a i vašima istu. Allah vam dao sve najbolje u životu i vama i vašoj djeci i unučadima koji imate. Imamo, hvala Bogu. Nek su zdrava i živa 100 godina. Imamo dvoje djece i troje. Kad ste vi mogli doći iz Jablanice i mene posjetiti to ovdje, svaka vam čast. Ja, jesmo, Bogu. Eto, svaka vam čast. Sad se moraš i ti odužit, moraš i ti njima otići sulju. Pa otiću ko bol da nisam ja rekao da neću otići. Gledam, otićemo mi. Otićemo ja i ti vajim. A ko bol da išao, dok se bude zdravo živo. Ja, samo to, ja. Niko, niko. Najbitnije je zdravlje. Ma najbitnije, pa ja, ne priča ko šta hoće. Ja. Te onaj. E, sad pijemo kaf, prekidamo ja, video, ja pa ćemo nastaviti opet. Ja, ja. Malo moramo i pričat bez videa. A ono je znači za pritisak vam? Ovo je za pritisak ovaj vam. A šta je ono crno u onome? A ono one je ona... Smreka ili aronija? A, nije ova. Aronija. Aronija. Pa mi je pobila sunce kako je bila rodila, koji blata. Pa ja unio ovo malo, ja nema još. Pa ja unio ovo malo onaj... Pa ću čaj napraviti. Ja. Ovo sam ja posadio sebe. Pa znam, ima idol u nas, narod sadi po kolonu. Vidiš, ja sam sve posadio. A gleda, vidiš, bila sam i rodila ko blato. Ali sunce je zaprka. Još sam zalivao, sve džaba. Sve džaba. Ali aronija je dobra. Dobra je ona, inako je se sol. Bilo bacilo. A ja? Onaj moj mali bio bacio. Rekao, daj ti meni, ja sam tu. Ja. Kao ne znam, ne mora. Zato ja lani posio. Evo ove godine ko blato. Lani se jedna bilježila, ove godine sve jedna pa ko blato. Pa ja. Ali džabar, staću se. Onda Suljo imaš onaj malo svašta nešto u njim kesama, pa ti pa, to složi. Nek ste vi došli, baš ko se donila vola. Imaš i lijep smo kupili. Hvala tebi, ti čula ti neću. Da možeš ručat. Ko se lami sve svoje, eto. Hoćemo. Sa kečinom ćemo neći, gdje on zna da ima šta jes, pa ćemo ići. Svoje po salami. Evo ti još možeš ostaviti. Hvala ti živlo i ti, tvoje dica i tvoje unučadi, svi. Hvala. Sve svi. Najbolje, Suljo, vidimo se. Ako Bog. Nemoj šta zamjeriti. Ah, nemoj. Ja sam malo našalim. Allah imana. Allah imana, hvala ti puno, ko bratu mu. Hvala i tebi kad smo te našli. Evo, Allah imana. Hvala, Allah imana, te po salami sve svoje. Hoćemo. Kogod mu pita. Ako Bog, da, ja. Suljo, vidimo se, Suljo. Sve najbolje, Suljo. Ha, lijepi opanaka što ti ukrasti. Nemoj ti. Pa jedan dan ugrad punit. Imao na jedno ičezme, a ja najvolim u opancima ušli. Te kalječice, jel? Evo ove. Pa opanke, ja, opanci su lijepi. To samo šeitani nose. Ja sam neparin. Ja sam pravi seljak i bit ću i uvijek ću biti seljak. Nećeš više ići u šumu, hoćeš li? Hoćeš opet ići u šumu sad? Neću, evo dovuko sam jučer, evo danas dovuko, vidi. Ovo sam jučer dovuko. Ovo sam juče, dvoje, evo danas dvoje, to nije jedno na sebi. A pa ja imaš. Sad sam ja miran. Što je fino, fino na četci. Sad sam ja miran 23. Super. Hoće uist. Lisičar, dobro. Čuvaj se i svako dobro ti želimo. Eto, Allah imanet, posalavite. Allah imanet. Hoćemo, Allah imanet. Nema ga dol. Ma odšu, evo. Nema ga dol, keću. Vidit ćemo, jel, fadu. Hvala vam. Sve najbolje, Suki. Ajde.